Ona je bila devojka sa kojom su svi želeli da se druže. Bila je vesela, duhovita i nestvarno lepa. Živela je u malom gradu na jugu Srbije, u kome je svi pamte kao prvu devojku koja je vozila rolere. To je bio njen omiljeni sport i osjećala je neku neizrecivu slobodu dok je na silikonskim točkovima jurila po asfaltu. Želela je da jednog dana bude policijski inspektor kao njen otac. I svima je izgledalo kako će život ove devojke biti ispunjen i srećan. Ali nije bilo tako. Na Božić 2011. godine izašla je sa svojim drugaricama u diskoteku. Srušila se na pod i više nikada nije ustala. Još uvek se ne zna da li je umrla ili je ubijena. Ona se zvala Dijana. Dijana Simić. Prokuplje, grad na jugu Srbije, razvio se na mestu antičkog Hameuma, a svoj naziv dobio je po hramu Svetog Prokopija iz 10. veka. U gradu živi oko 30.000 stanovnika. Prokuplje je divan grad na jugu Srbije, pun je dosta časnih i poštenih ljudi koji uglavnom žive od poštenog rada. U zadnje vreme, međutim, kao i u svim gradovima Srbije, pojavljuje se i malo više kriminala i droge, tako da sve to što se dešava izaziva šok kod ljudi u tom kraju. Pošto se Prokuplje nalazi maltene uz samu granicu, administrativnu granicu sa Kosovom, normalno je da se dešava i mnogo toga, prelazak, znači, ilegalaca, droge, oružja i svega toga što je sada uobičajena pojava za jug Srbije. 1994. rodila se Dijana Simić. Dijana je rođena na Kosovo i vukla je često da ide na Kosovo. I kad smo došli u Prokuplje, ona je nastavila svoj život kao potpuno normalno, srodila se sa tom decom ovde kao da je ovde rođena. Dijana Simić imala 17 godina. Bila je prava pravcata lavica. Apsolutno normalna devojka, ima 17 godina i ne odudara od svoje generacije. Prati, znači, dešavanja preko interneta, pokušava da se ponaša kao i sve druge devojke u Srbiji. Dijana bila zlatno dete. Dete za poželeti, svaki roditelj ima takvo dete. Inteligentna, lepa, poslušna, karakterna, dobar učenik, dobra drugarica. Odrasla je u srećnoj porodici. Obožavala je svog oca Milivoja, a majka Slađana bila je njena najbolja prijateljica. Dijana je iz uzorne porodice, njen otac je policajac, majka je uzorna domaćica, ima dve sestre i jednog brata, znači porodica koja u svakom pogledu može biti uzorna porodica za prosečno srpsko domaćinstvo. Bavila se rukometom dok je bila u osnovnoj školi u 9. oktobar, izuzetne rezultate je postizala tamo. Znači, dete sportskog duha, dete hiperaktivno, dete potpuno zdravo. Bavi se sportom, ne druži se sa licima iz kriminogene sredine, apsolutno je
zainteresovana samo za one stvari koje se u našem društvu smatraju normalnim i uzornim. Uvek delila je sve što je imala. Znači u ulici, ako su se igrali žmurke, ako je bilo što, ona je ta bila koja je organizovala, ona je ta koja je skupljala tu decu. Nju su uvek pitali, Dijano, ćemo da si igramo ovo, Dijano, ćemo li da si igramo ono. Znači, da je god je galama, tu je bila moja Dijana. Da se čuo smeh i žagor dece, verujte, tu je bila moja Dijana sa njima. Dijana nije imala nikakvih problema sa zdravljem. Ona je bila potpuno zdrava devojka, bavila se sportom. Bila je u odličnoj fizičkoj kondiciji. Volela je, znači, da se lepo oblači, volela je da bude primećena. Naravno, devojka sa 17 godina, prirodno je da želi da bude primećena i od strane muškaraca i od strane svih ljudi koji su u tom gradu. Znači, ona pokušava da bude na neki način upadljiva, lepo se oblači, znači ne ništa vulgarno, lepo, pristojno. Deca su je volela. Volela je društvo, volela je decu, štitila je slabije od sebe, uvek. Znala je da istakne, da izađe da stane pred muškarca koji je možda za glavu i pove višlji od nje. Ako je omaltretirao manje dete ili dete romske nacionalnosti, pogotovo nešto je ona tu tako saosećala sa svom decom koje su ugrožene, tu uvek je pritrčala da im pomogne. Išla je u tehničku školu 15. maj i bila je solidan đak. Njena najveća ljubav bili su roleri koje je svakodnevno vozila po gradu. Volela je da oseti vetar u svojoj dugoj plavoj kosi i onaj posebni adrenalin koji svi sportisti osjećaju kad su fizički aktivni. Dijana je počela da vozi rolere zato što je želela da se u svemu ističe. I ona je prva počela u Prokuplju da vozi rolere. Ona je bila trendsetter. I druge devojke su je kopirale. I njoj se to dopadalo. Vozila je brzo. Vozila je lepo, lepo i sigurno je bila na tim rolerima, tim točkovima, biciklu je bila već i prevazišla. Dijana je bila uzor za svoje vršnjake. Njene najbolje drugarice bile su Suzana, Mimica i Jelena. Pa poslednje vreme, do samog 7. januara, najviše se družila sa Mirjanom Božović, Jelenom Cakić i Suzanom Radosavljević. To su bile tri drugarice, po godinu dana starije od nje. Upoznale su se u školi, istu školu su pohađale. Ugledajući se na nju, i njene drugarice su nabavile rolere i često su odlazile van grada da voze po seoskim putevima. Prdo idemo, ajde. Trka, trka! Nagovoriš šuma vuka! Svi su je gledali i po tome su ih zapamtili. Dijana moja je zapamćena baš po tim rolerima u ovome gradu. Šuma vuka! Nagovorila! Osećale su tada svu snagu svoje neobuzdane mladosti, koja se u ovom surovom svetu suprotstavlja svojom toplinom, radošću i nevinošću. Samo tebe nisam mogla ja! Na tim sporednim putevima stvarane su uspomene kojih će se s nostalgijom sećati kad odrastu. Ludače, živi svi ludače! Uvek sam znala, čita moj si svet. Ubiće nas Sarajevo. Ajde, ide Mimica podinačkom prugom. Ali tada nisu znale da jedna od njih neće doživeti da se toga seća. Sa još jednim drugom čurom ide Mimica. Impis, baba, cupuje pa na pafe pejs. Što, pojepe? Što da ne? Ino mi daj! Pusti muziku i... Mimice, ajde, ugasi, prekini ga. U 2010. godine Dijana je počela da izlazi u diskoteku Castello. Diskoteka Castello je najpoznatija diskoteka u Prokuplju. Čim je najpoznatija, okupljaju se uglavnom svi viđeniji momci
i devojke iz tog kraja, a naravno među njima ima i onih koji se bave i kriminogenim radnjama. Vlasnik diskoteke bio je prijatelj Dijaninog oca Milivoja, koji je bio policajac. Dijana je također želela da radi u policiji. Maštala je o tome kako će završiti kriminalističko-policijsku akademiju i postati inspektor. Dijana moja volela je uniformu policijsku, volela je svog oca koji je bio policajac. Volela je kad on obuče uniformu, prosto se dičila se sa njim. Ljudi koji žele da budu policajci vole da stvari drže pod svojom kontrolom, vole da naređuju, vole da ih se ljudi pomalo plaše. Prije im vlast, prije im kontrola i oni u stvari imaju izvesnu zavisnost od adrenalina koji dobijaju time što ulaze u opasnu situaciju, kontrolišu opasnu situaciju, izlaze iz opasne situacije i onda o toj opasnoj situaciji pričaju. U diskoteci Castello Dijana je imala uvek rezervisan sto. Osjećala se bezbedno u tom lokalu i volela je da učestvuje u svim zabavnim sadržajima koji su tamo bili organizovani. Krajem 2010. prijavila se za izbor lepote Miss White i pobedila. Održavali su neku žurku gde je bilo biranje najlepše devojke u kafiću. Ta žurka se zvala Miss White. Sama činjenica da je ona bila izabrana za Miss White, za nju je bila od velikog značaja jer je to bila jedna velika afirmacija njenog izgleda, ponašanja i jedan dokaz da je ona predvodnik. Da ona vodi, da ona dominira, da je ona glavna. Ništa na nju to nije ponelo, nju to nešto mnogo što je ona tu izabrana za Miss. Miss večeri, te noći u tom kafiću, znači jednostavno nasmejano je rekla: mama, izabrali su me za Miss. Ja kažem: šta to znači, sine? Ma ništa, šta to ima veze sa mnom, ja i dalje sam Dijana Simić. Eto. Titula Miss White nije joj mnogo značila, jer je bila svesna svoje prirodne lepote na kojoj su joj mnogi zavideli i kojoj su se mnogi divili, ali Dijana je imala visoke kriterijume. Dijana je imala vrlo visoke kriterijume kad su bili u pitanju muškarci, jer je ona sama zadovoljavala visoke kriterijume kad su bile u pitanju žene. Vodila računa o svemu. Vodila računa o tome kako se ko oblači, kako se ko ponaša, kako ko izgleda, frizura, građa. Jednostavno, ona je želela da ima savršenog dečka. Jer ona je bila savršena devojka. I verovatno je želela da taj njen savršeni dečko bude policajac i da ona postane njegova koleginica. Iako je imala mnogo ponuda od strane različitih mladića, ona nije imala dečka. Doček 2011. godine provela je na žurci u diskoteci Castello, ali tada nije znala da joj je od života preostalo samo 7 dana. januar 2011. godine. Normalno, kao i svaka porodica za Božić, ustala sam rano i spremila sam česnicu. Negde oko 9:30 sam počela da ih budim, da ustanu, ili je trebala brata da vodi, pošto je on mali bio, kod strica da polazi kao polaznik. Ustala je, spremili su se, otišla je sa njim kod strica. Nije se dugo tamo zadržala, pošto je imala nameru da ide u crkvu toga dana. Kod Dijane je tog prepodneva došla njena drugarica Suza. Šta para pa radiš? Nipi štapa. Hajde sedi malo da se očešljam. Aha! Šta ti je? Stomak me boli od jutros, ne znam šta mi je uopšte. Hajde lezi malo. Hajde, proći će. Tog jutra se Dijana požalila svojoj drugarici da osjeća izvesne stomačne bolove, koji su posle par sati prestali i drugarica je mislila da se radi jednostavno o menstruaciji i nije obraćala pažnju na to. Kakav je plan za danas? Nosimo bajdan u crku pa ćemo vidjeti posle šta ćemo dalje. Aha. Hajde da krenemo što pred da to završimo. Može, super ideja. Spremile su se i odnele badnjak u crkvu. Otišli su zajedno u crkvu, zapalili su sveću, često je volela da ode ona u crkvi. I kad je nešto teško i kad ima neki težak predmet da odgovara,
Nešto jednostavno tako je volele da idu u crkvu. Nije to bilo prvi put da kažem, ali eto, nažalost, zadnji put. Dijana bila i pobožna. Njena porodica je poreklom sa Kosova. U svakom kosovskom mestu ima puno crkava. To je centar pravoslavlja srpskog. Kad su se vratile, počele su da prave planove za to veče. Da vidimo šta imamo za večeras. Da izlazimo večeras. Hoćemo u kastelo? Pa može, šta ima u kastelu? Ima neki band posetioci, kaže se svi da su i do jaja. Hoćemo da ima tamo. Može, ekstra. Super. U kastelu je te večeri nastupao bend posetioci i devojke nisu želele da propuste tu žurku. Zato što me baš nešto boli stomak, mislim da sam se prehladila, pa neću da se nešto sređujem. Aha, pa dovoljno smo išli gol od nove godine. Je, pa stvarno, znači, pa možda sam se zbog toga prehladila, možda me zbog toga boli stomak. Pa ništa, onda ću ja nešto opušteno. Morat ću da odim do kuće da uzmem stvari, pa ću se vratiti da se spremimo zajedno. Njoj je zazvonio telefon, zvao je menadžer kafića Castello. Čovek je iz Niša, ja ga lično ne poznajem, nikad ga videla nisam. Nisam ga upoznala, tog čoveka. Zvao je na telefon da potvrdi Dijana da će to veče na božićnoj žurci da prisustvuje u diskoteci Castello. Čudno mi je bilo to tek kasnije, kad se tragedija dogodila, zašto bi on nju pa zvao. Pa super, ja sam se dogovorila s Markom u 9, izađi kod mene oko pola 6, 6 najkasnije. Joj, nešto ima novo. Šta? Dobila sam u opkladu. Super. Da. Pa ti baš uvek imaš sreće, Diksi. Ja, pa i ne znam baš. Devojke, hajde da ručamo. I česnica treba da se lomi, vreme je. Ja, sad ćemo, mamo. Hajde, Diksi. Evo, hajde. Mamo. Evo, idemo te to snežom. Posle ručka, Suza je otišla do svoje kuće da donese odeću i šminku. Suzana je otišla svojoj kući da bi uveče oko 6 sati ponovo došla kod nas. Pošto je Dijana živela u blizini diskoteke, njene drugarice su se često kod nje spremale za izlazak. Suza se vratila kod Dijane da se presvuku i našminkaju. Dijana, sine, jel idete? Idemo. Evo, izvolite. Idemo, hvala, hvala. Se provedi. Hvala. Oko 9 uveče krenule su da se nađu sa drugom Markom u kafiću Fashion. Hoćemo? Ajde. Doviđenja, teta Sneža. Doviđenja. Otišli su u kafe Fashion gde inače izlaze deca ispod 15 i iznad 15 godina. Ćao, mama. Za Božić 2011. godine ona, kao i sve devojke iz grada, izlazi u grad, pošto je to državni praznik, neradni dan. Dijana se našla sa zajedničkim drugom i sa drugaricom u kafiću Fashion. Tu su bili na kafu, ona nije popila kafu, pila je samo običnu vodu. Kući je ručala normalno raspoložena, ništa ukazivalo nije, nikakav bol, ništa što bi prethodilo takvoj užasnoj smrti. Sve je ličilo kao da će to biti jedan lep praznični dan, da će se Dijana uveče lepo provesti sa društvom, da će sve biti u najboljem redu. Marko je bio njihov zajednički drug, a povod ovog viđenja bila je opklada u kojoj je Dijana pobedila. Jel je stigao drugar iz Švajcarske koji je kupio neki parfem na opkladi koji je izgubio, dečija posla da kažem. Kad su hteli da plate račun, Dijana je primetila da nije ponela novac od kuće koji joj je ostao u hodniku. Ja joj zaboravila sam pare. Pa hoćemo imati onda za Castello? Je, poznaću ja mamu, pa će mi ona doneti. Izgleda sam zaboravila na stolačic. Moguće je, da. Na putu ka diskoteci Castello pozvala je majku i zamolila je da joj donese novac. Halo, mama, aj molim te da mi doneseš pare, zaboravila sam, treba mi za Castello, ostalo mi je na polici. Važi, sine, evo majka, ona donosi. Možeš li da mi spustiš do stepenica koje se nalaze preko puta diskoteke Castello? Rekla sam da, mogu. Ljubim te puno, hvala. Ćao. To je bilo 75 dinara, ukupno novca. Slađana je krenula i srela se sa ćerkom ispred kluba. Prešla je ulicu. Dala sam joj novac, poljubila sam i otišla joj u kafić. Hvala puno. Vidimo se. Ajde. I tada je majka poslednji put videla živu.
verujte, taj zadnji pogled na nju, apsolutno nisam slutila da je više neću vidjeti. Ona odlazi sa društvom u najpoznatiju diskoteku, znači u diskoteku Castello. Dijana je sa društvom ušla u diskoteku oko 10:30. Otišli su za njen sto i poručili piće. Dijana je naručila Schweppes, kao i Suza, a ostali neke druge sokove. Pokušava da provede lepo veče, naručuje sokić, mislim da se radilo o Schweppesu. Sa tim drugaricama Jelena Cakić, Mirjana Božović, Suzana Radosavljević. Tu je se pridružila kasnije za stolom Katarina Vidaković i dečko od Jelene Cakić, Nikola Stevanović. Marko je otišao, a ubrzo su im se pridružili Jelena i njen dečko Stevke, čiji je otac bio šef obezbeđenja u Castellu. On je radio kao pomoćnik šefa obezbeđenja diskoteke Castello u to vreme tad. Dijana se sjajno provodila, plesala je sa drugaricama i sve je bilo kao i uvek. U jednom trenutku otišla je sa Suzom do toaleta da popravi šminku. I otišla je malo do toaleta da se popravi, da pogleda kako izgleda zajedno sa drugaricom. Vratili su se za stop i otprilike oko 15 do 11 Dijana je popila to svoje piće. Dva minuta kasnije, oko 22 sata i 45 minuta, dogodilo se nešto neočekivano. Dijana se stropoštala na pod. Poslednji gutlje kad se vratili iz toaleta, što je popila dva gutlja je otprilike, kako mi je Suza rekla, istog momenta je klekla na kolena, pena na usta i samo je pogledom pogledala u Mirjanu Božović i pala. Drugarice su počele da se smeju, mislili su da se ona možda saplela, da se nešto desilo i prva reakcija je bila Dijana, ajde ustani. Ustani, smeši. Ajde ustani, Dipsi. Međutim, Dijana se više nije pomerala. I onda je među drugovima i drugaricama nastala panika. Oni jednostavno nisu znali šta da rade s njom. Kad je njeno društvo shvatilo da se ona nije saplela i da ne ustaje, prišao joj je Jelenin dečko Stevke i pokušao da joj pruži prvu pomoć. Pomislivši da je u pitanju epileptični napad, Stevke je izneo Dijanu iz diskoteke. Sa njim je krenula i Jelena. S njim je krenula i njegova devojka, Dijanina najbolja drugarica. Njihova namera je bila da je odnesu u hitnu pomoć. Znači, Dijanina prijateljica i njen dečko su zaustavili jedan auto i stavili su Dijanu u kola i odvezli su u hitnu pomoć. Vozite do hitne odmah. Vozite odmah do hitne. Sa željom da što pre dođe kod lekara, oni je stavljaju u automobil, odvoze je, to je bilo negde oko 11 časova. Vozač automobila ih je odvezao u hitnu pomoć. Za to vreme Suza i Mimica su skupljale njihove stvari koje su ostale na stolu. I one su izašle iz Castella. Ajde,
Hajde, zovi joj majku. Brzo. Halo, tata Snežo. Ko je to? Halo. Dijan je pozvala, odjednom se srušila. Dođite, molim vas, što pre. Mi smo ispred kastela ovde. Teta Snežo kaže, dođite hit, brzo. Odmah dođite u hitnu pomoć. Dijan je pozvala, poveli smo je gore. Poneste knjižicu brzo, samo nešto od dokumenta poneste, molim vas. Evo, idem odmah. Moment, odmah si ulazim. Pomislila sam na momentu, kažem, Božić je bio, možda i dete pojelo nešto, popilo više što treba. Sok ili on alkohol nikada nije pila. A onda su pozvale Dijaninog brata od strica da ih odveze u hitnu pomoć. Dijanina majka je uzela zdravstvenu knjižicu i požurila da se nađe svojoj ćerki. Samo sam dovatila zdravstvenu knjižicu, suprug me pitao da me odveze autom, rekla sam ne, to je blizu na 5 minuta od kuće. Otrčala sam tamo sa zdravstvenom knjižicom u ruci. Međutim, čim je izašla iz kuće, saznala je za strašnu vest. Susreo me na pola puta čovjek sa crnim automobilom i dan danas ne znam ko je taj čovjek, možda i nebitno što pričam o tome. Otvorio prozor auta i pitao me, gospođo, gde živi ovde Simke policajac? Kažem, zašto pitate, ja sam njegova supruga. Ulazite, kažu, u kola, vam je Dijana umrla. Ovim rečima, presekao me na sred puta, ušla sam u ta kola, odvezu me hitnu pomoć. Ona u tom trenutku nije verovala da je Dijana stvarno umrla. Gore od te dece koje su Dijanu povela, znači u hitnoj pomoći nije imalo nikoga. Ja sam ušla u hitnu pomoć, na vrata, gdje je ordinacija hitne službe, doktor, samo što sam otvorila vrata, doktorka je izašla na vrata, zaštitila je da ne upadnemo unutra. Dijana je ležala na podu, na pokretna nosila, samo sam vidjela da ima cev na usta, ništa dalje, i da su joj oči poluotvorene. Izašla je doktorka i pitala me, od čega boluje ovo dete, da li boluje od srca? Ja sam se zaprepastila i rekla sam, ne, dete mi je potpuno zdravo, o čemu se radi. Da li vam je dete na nečemu? A rekla sam, tad sam skapirala da ona mene pita da li mi se dete drogirali, da dete koristi neke narkotike. Rekla sam, ne, dete, počela sam da paniče, da kada mi je dete sportista, da dete vozi rolere, da je dete sportskog duha, da je hiperaktivna, da je jaka, snažna, o čemu se radi? Ništa mi nije odgovorila, zatvorila je vrata i ušla je unutra da bi za 2-3 minuta izašli su odatle i sterali su sve iz hodnika, ljudi koji su bili tu došli za neku svojih zdravstvenih razloga. Dijanu su na ta kolica, izjurili smo svi u kola hitne službe i Dijanu smo odvezli na trijažno. Celim putem su pokušavali da je reanimiraju, dole smo stigli baš brzo. Tome sam javila suprugu čemu se radi, on je upalio kola, došao i on dole. Oni su dalje bili zatvoreni u toj ordinaciji. Ulazili su, niko nam ništa ne saopštava. Jedno vreme, čuli smo da ne radi više onaj aparat, zvuk se je ukinuo. Otvaram vrata, izlaze oni napolje, svi sagnute glave, niko nam ništa ne saopštava. Suprug me je među vremenu pitao, Snežana kaže da nije trudna, samo sam se prekrstila i rekla, kažem, Simiću, tako sam zvala supruga, Simić rekao, kamo sreće da jeste. Dijana nam je, kaže, mrtva. On je odjedan put poplaveo, njega su odveli da mu daju injekciju. Ušla sam kod nje, zvala sam je Dijana. Nema reakcije. Jednom momentu mi se učinilo kao da sam čula njen disaj. Pozvala sam doktora, došao je ponovo, uključio aparat. Ne ništa. Kad su Suze i Mimica konačno stigle do hitne pomoći, tamo su zatekle Dijaninu majku koja im je plačuće saopštila da Dijana više nije živa. Nema naše dike. Kasnije me suprug odatle odveo kući da spremam, da pripremim decu, da njima kažem. Mnogo je teško, samo ću da kažem, ne daj Bože nikome. Sve sam stoički podnela i moja duša zna kako. Nekako nisam, valjda sam u šoku bila, razmišljala sam. Kad sam došla kući i rasprema se soba i stiže komšilu, dolaze, zvoni telefon non stop. Dolaze ljudi, narod prolazi, izlazi, izjavljaju saučešće, svi su u čudu.
Ne znamo šta se odigralo, dete zdravo izašlo iz kuće. Ja sam imala utisak da ujutru presedeli smo tako svi budni, da će oni nju meni da vrati iz bolnice, da je došlo do greške, da je ona preživjela, da su je povratili, međutim ne. Vest o iznenadnoj smrti ove prelepe tinejdžerke proširila se gradom. Niko nije mogao da veruje da je 16-godišnja devojka tako naprsno umrla, bez ikakvog razloga. Sutradan su došli sa 8. januara sa sudske medicine iz Niša. Suprug mi je zvao da me pita da li pristajem da se radi obdukcija. Naravno da sam svesno rekla da i da nije sud dao nalog, ja bih zahtevala da se radi obdukcija. Jer nemoguće je dete da umre potpuno zdravo, dete čistog zdravstvenog kartona, da odjednom stane srce, to je nešto neverovatno. Nemoguće. Dijanini roditelji su bili očajni. Želeli su da saznaju uzrok smrti i zahtevali su da se uradi obdukcija, kao i toksikološka analiza Dijanine krvi. Obdukcioni nalaz je potvrdio da je Dijana umrla na licu mesta u 22 časa i 45 minuta u diskoteci Castello, ali uzrok smrti ostao je nepoznat. Pošto je obdukcija odrađena, izašao je obducent iz sale, saopštio je mom suprugu i mojoj sestri, bratu rođenom i ne znam još ko je sve tu bio, ja sam kući bila, nisam bila tu, da je saopštio da je njemu to u njegovoj praksi se nije dešavalo. Čovjek je profesor na fakultetu u Nišu, znači nije imao takav slučaj u njegovoj praksi, da je svaki organ ostao na svom mestu zdrav, da je dete mrtvo, a zdravo. I da jedino toksikologije, analize toksikološke, mogu da pokažu šta je pravi uzrok smrti. Rekao je, kaže, ljudi, kaže, ovo jedino, kaže, neki jak otrov je u pitanju bio. Pa 22:30, ona je ušla u kafiću, naručila je šveps, ona i Suza. Šta je pila Mimica, da li Coca-Colu, da li neko drugo piće, ne znam. Njen drug, taj iz Švajcarske, sin od šefa obezbeđenja, on je pio guaranu. Zašto sve to pričam? Zato što postoje slike da su kasnije, kad su izneli dete iz kafića, na Dijaninom stolu dodali još flašica, kao da ih je tu bilo mnogo više dece, a ne njih petor ukupno. Kad sam pitala Mimicu, Mimice, šta se desilo kada je Dijanu među vremenu, kad je konobar doneo šveps, bila je žedna, popila je, znači ona od tog švepsa, jeste pila. Pitala sam Suzu, Suzo, jel pila Dijana taj šveps? Jeste, teta Snežo, pila je šveps. Zašto ste otišli do WC-a? Otišli smo, kaže, čisto da bacimo pogled na ogledalo. Pitala sam Mirjanu Božović nekoliko puta. Mirjana kad se vratila iz WC-a sa Suzom, ko je prišao stolu, da li je iko prilazio stolu, da je mogao neko nešto da je stavio u piće? Ne, teta Snežo, nisam videla nikoga. To su bile njene reči. Nikad me u oči nije pogledala kada je to pričala. Ja ne mogu da kažem da sumnjam na nju, niti na bilo koga, direktno da sumnjam. Ali niko moje ćerke nije mogao laserski da ubaci nikakav otrov u flašicu, a ja samo tražim od medicine, neka mi dokaže da mi je dete prirodnom smrću umrlo. Znajući da je njihova ćerka bila potpuno zdrava, smatrali su da se dogodilo nešto mnogo zlokobnije. Smatram da nije jedini slučaj, jer naš prvi advokat Dragutin Vidosavljević iz Leskovca nam je doneo papir gde je pisano o devojci u Leskovac koja je isto stradila kao moja Dijana. Međutim, ona je na vreme odmah iz kafića, maltene da kažem, nešto ranije odvedena u hitnoj pomoći, da je pružena pomoć, uzeta je krv na analizu, ali dete nije izdržalo, isto je preminulo. I ta devojka sa 17 svojih godina, ne znam ja kako se zove, ima u papirima, piše, nisam zapamtila. Znači, da je dokazano da je u pitanju cijanid kao otrov. U ovom slučaju napravljeni su mnogi propusti i mnoge greške. S obzirom na praznik, kasno je započeta obdukcija, krv nije uzeta. Kasno je uzeta. Kasno. Ali svi ti jači otrovi se posle 10-11 časova povlače iz krvi. Da li su naši medicinski radnici toliko nesposobni da ne shvataju da onog momenta kad je došlo do iznenada smrti, neobjašnjive smrti,
mora da se uzme krv. I da ta krv predstavlja ključni dokaz u daljnjoj istrazi. I da se odmah ta krv nosi na analizu. Ne može se ništa sa sigurnošću tvrditi jer nije ništa ni ispitano. Da je policija izašla odmah na vreme, znači da se ispita čaša iz koje je ona pila, da se ispita sok, flašica, da se uzne DNK sa određene flašice, znači ko je mogao da dođe u kontakt sa tom flašicom, imali bi mnogo jasniju sliku. Piće švepsa je se nalazilo u želucu. Znači, to je dokazano. Da je ona pila taj šveps. Iako je sudija istražni na analizu u Nišu poslao punu flašicu švepsa sa nepresavijenom cevčicom koju moje dete nije koristilo. Znači... To moglo da stigne do njih, a ne sam, otvorena flašica. Ja ću otvoreno da kažem, kada sam pitala sudiju zašto ste dozvolili kao istražni sudija, vi ste zatvorili to veče kafić, zašto, kako ste mogli da dozvolite da ode puna flašica švepsa da se rade analize? Odgovorio me, kaže, gospođo, da sam ja trebao da preturam po gajbama. Policija je postupila krajnje amaterski i, rekao bih, provincijski. Ja bih rekao da je u ovom slučaju policija odradila jako loše svoj posao. Prvo, policija se pojavila tek u 12:30. To je skoro 2 sata posle smrti. Svi su se, pretpostavljam, dotle već i razbežali. Propust same evakuacije diskoteke je na neki način iz neznanja urađen od strane obezbeđenja, mada im se to ne može zameriti jer oni nisu niti stručni, niti toliko dužni da znaju sve šta treba da se radi. To je posao policije. Ovde je najveći propust na izlaska policije na vreme. Znači, vlasnik je uspeo da izjuri sve moguće svedoke ili potencijalne osumnjičene, da ih izbaci na ulicu, da se nikada više ne bi saznalo ko je tu bio u tom lokalu. Umesto da zaključa lokal, da ne dozvoli nikome da iziđe napolje, niti da uđe, on je učinio tačno ono što je bilo potrebno da se prikriju eventualni učinioci tog krivičnog dela. Od koga ste očekivali da uzmu izjavu, a nisu? Očekivala sam da uzmu izjavu pred mojim advokatima od šefa obezbeđenja Kastela, od vlasnika Kastela, od čoveka koji se nalazio, stariji čovek, za stolom, pored stola gde je moja ćerkica to veče bila u toj diskoteci Kastelo. Niko ne spominje tog čoveka, osim te Suzane, da je viđen taj čovek za stolom vlasnika Kastela. Vidite, u situaciji kad je došlo do smrtnog slučaja, najlogičnije je bilo da vlasnik lokala pogleda šta se dešavalo za tim stolom. Znači, mogao je taj video snimak da se pregleda, međutim, taj video snimak je prebrisan. On ne postoji. Aman, ljudi, video nadzor koji pokriva sto gde moje dete bilo i sto vlasnika kafića. Znači, 24 sata tu video nadzor prati. Kad sam istražnog sudiju pitala gde je snimak sa video nadzora, ma dajte, molim vas, ovako mi je rekao rukom. A zbog čega? Ja ne znam, da li je njega bilo strah da to traži, da li nije znao da radi svoj posao, stvarno ne znam. Mene i smeju, rekao mi da sam ja gospođa koja gleda mnogo kriminalne filmove, na što sam odgovorila da bi trebao i on da pogleda neke. Možda bi bolje uradio istragu i mnogo bi bolje postupao prvo kao čovek, kao roditelj, pa tek onda kao istražni sudija. Ako policija nije izvršila pregled kamera, koliko sam obavešten da nije, to je propust policije. Jer ne verujem da je vlasnik objekta zabranio pristup kamerama ili da je to izbrisao, da ne bi policija to uradila. Ako je Dijana ubijena, šta bi mogao da bude motiv? Ako imamo u vidu činjenicu da je njen otac bio policajac, da se možda nekome ozbiljno zamerio, možda je neko iskoristio činjenicu da poznaje Dijanu, da jednostavno se na taj način preko Dijane osvedi njenom ocu. A zbog čega mislite, Snežana, da je to urađeno vašoj ćerki? Ja kao majka samo mogu da kažem da moj suprug, radeći kao policajac, da ne ispadne priča da nije nekome nešto zlo uradio, da nije nekoga prebio kao policajac u to vreme, da nije bilo šta. Ne. Nikada moj suprug nije imao ni jednu poruku, ni jedan poziv, niti pa lično da mu je neko pretio, tipa
zapamtit ćeš me ili udarit ću te tamo gde će najviše da te zaboli. Jer ako je čovek radio časno, šta god da je uradio, niko ko je iz sveta kriminala, on se ne seti na taj način. Kriminalci se svete policiji samo onog trenutka, ako je neki policajac sa njima bio u šemi, pa ih je izdao. Znači, osveta nije u pitanju. A šta može da bude razlog? Sve kasnije, kako je vreme prolazilo, kako sam više čitala o svemu u takvim događajima, moj zaključak je jedino izgubila glavu zbog svoje lepote. Ništa drugo. Recimo, neko od ljubomornih mladića koji je možda želeo da ima nešto s njom, pa nije imao, možda je stavio neko sredstvo za stimulaciju u piće dok je ona bila odsutna. Što se i dešava? Ja mislim da se radi o pokušaju omamljivanja. Dijana je bila atraktivna, neko je bio zainteresovan za nju, želeo je da sa njom ima odnos, procenio da to ne može da se desi normalnim putem i onda je rešio da iskoristi tu mogućnost da je drogira, da se ona blago omami, da je onda on otprati do kuće i da tu eventualno nešto bude. Da on iskoristi tu priliku i da sprovede te svoje namere. Međutim, lako je moguće da je Dijana bila alergična na tu vrstu droge, a da to nije znala. I te droge su sintetičke droge. Novi tipovi droga se pojavljuju relativno redovno. I lako može da se desi da je za nju ta droga bila u suštini suviše jaka. Do današnjeg dana njena smrt ostala je misterija, a Dijanina porodica još uvek traži pravdu. Posljedice svega ovoga su katastrofalne. Izgubili smo jedan mladi život koji je tek bio u punoj snazi i ekspanziji. Umrla je jedna prelepa mlada devojka. Naravno da su roditelji i porodica šokirani. Otac umire od tuge. Znači, njegova mezimica je otišla u zemlju. Čovjek koji je Dijani oduzeo život, biće pronađen. To je sasvim sigurno. To je samo pitanje vremena. Imamo ovde jasnu poruku iz jednog malog mesta. Znači, ovde se ne radi o beogradskim diskotekama, o beogradskim splavovima o kojima se priča svašta. Ovde se radi o malom mestu gde se okupljaju fina deca iz malog mesta. Ali moja poruka bi bila da nema više sigurnih mesta na ovom svetu. Neka roditelji dobro povedu računa sa kim izlaze njihova deca, sa kim se druže i još više, znači i za devojke i za mladiće, nikada ne ostavljate svoje piće na šank ni najboljim drugovima dok idete u WC. Ili bilo gde. Znači, piće, ako ne možete u tom trenutku popiti, prosipajte ga, nemojte da ga pijete. Mnogo je sumnje i sumnjaću dok sam živa, sve dok mi se ne dokažu čega mi je to dete umrlo. Došli smo sa jednim koferom u ruci. Eto, to je taj baš kofer tu. Dečja garderobica. Bila sam trudna sa Tamarom. Dijana mala i Danijela bolesna. Došli smo, ne znaš gde ideš. Moraju suprug da se javi ovde zbog posla. Ostali smo evo tu 18 godina kao interno privremeno raseljena lica. Privremeno mi punimo punoletstvo ove godine. Morali smo, znači, zbog posla i zbog tadašnje situacije da dođemo u Prokuplje, a meni ovde dete da strada ljudi, to je mnogo teško. Mnogo je teško. Vama hvala, biste prvi. Prvi koji su došli i pristali na ovu priču i hteli da me saslušaju. Znači, nikad niko nije došao, niko. Ni iz Centra za socijalni rad, niti iz opštine, niti iz povereništva za raseljena lica, niti Crveni krst. Nikada niko, znači. Dođu jedino kad treba nekome glas da se da, da nas obiđu, ne da nas obiđu, čisto dođu da, eto, da li je to siguran glas. Niko nije našao za shodno da direktno dođe da ti izjavi saučešće. Baš niko. Trebala je takva osoba u ovom gradu, ta Dijana moja. Trebala je ovome gradu. Velike planove imala za budućnost, u čemu smo je svi mi podržavali. A da sam ja vlasnik kafića, nekog, i da se tako nešto desilo u tom kafiću, ako ne bi mogla u tom momentu da spasim to dete, bar bi pomogla da se otkrije
šta se s tim detetom desilo, šta dalje sa tom porodicom. Nisam ja tražila tog vlasnika kafića, niti bi ja sutra pa možda mogla i ja da sam vlasnik kafića ponuditi nekome palate ili ne znam šta, ne pričam ja ovo zbog toga. Ali dođi kao prijatelj, podrži, ponudi pomoć, makar onu psihičku, prijateljsku. Makar rukom ili ponudi to rame za plakanje ako ništa drugo. A mogli su mnogo toga više da pomognu i da pruže i da se otkrije to Dijanino stradanje, niko od njih nije mrdno, nije se pokrenuo. Ja bi sigurno da bi. Na kraju čini mi se, ne znam, prevrnula bi nebo i zemlju. Našla bi i advokata i platila bi lično. Ne bi opteretila tu porodicu. Ali bi skinula ljagu sa svog imena i sa svog kafića i sa svoje profesije. Ne bi dozvolila da se sutra priča, jedna devojka, jedna lepotica, jedno mlado dete, jedan anđel je preminuo u tom kafiću. Pod kakvim okolnostima? Nerazjašnjenim. Dijana je sahranjena na Prokupačkom groblju. Njen grob predstavlja pravu sliku onoga šta je ona značila za svoju porodicu. Dijana još uvek živi u njihovim sećanjima, u njihovim srcima i nikada neće umreti. A oni koji su krivi za njenu smrt, kao i oni koji su krivi što se uzrok smrti nije otkrio na vreme, nikada neće naći svoj mir i zauvek će ih progoniti slika ove prelepe devojke čiji se život tako prerano završio. U programu koji ste gledali prikazani su istiniti slučajevi. Svi osumnjičeni su nevini dok se ne dokaže njihova krivica u skladu sa zakonom.